Dobrodošli u novi klip Loakinka in the house. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Danas radimo inspirisan look noktima. Da, hvala Mini što nas je inspirisala. Sad pokrivam Uni obrve pošto izgleda previše fino I nevino od kad je uradila nos. Pa kao Dobrica će kao Dobrica će osjeći, tako da moramo malo da je ubesnimo. Loakin mi radi face up. Ti si zapravo prva osoba na kojoj sam objavio. Eee. Face up, tako da... Iskroz ćeš mi to da nestane. To će skroz da nestane, da. Iako je istetovirano. Kako da je? Da li puni? Puni, a? Klikni ga ženo. Tako. Čekaj da ti intervjuviš, Loakine. Ispričaj nam story time najgore mušterije. Jesi imao neku baš scenu? Imao sam jednu vrlo neprijatnu scenu. Što ti nisi ni u kadru, čovječe? Kao dva debila, kao tupko I glupko. Valjda je dobro. Valjda. Story time najgore mušterije. Aha, zapravo I nemam toliko loših, ali imam jednu koja me onako baš istraumirala. Ajde, vrijeđaj. Pre koliko je bila? Zapravo jako skoro. Ozbiljno? Kao pre par meseci, da. Zakazala mi neka devojka da, nebitno za neko šminkanje, za nešto, moram malo ono da idem izo kola, da ne bih slučajno videla mi da, ono provalit će sigurno se kakav onda pričam, jer mislim samo jedna osoba je mogla tako da se ponaša. Da je neka random osoba ili nema? Da, da, neko random. Ne, ne znaš, ne znaš, neko je random, skroz ono random. Da, smar. Došla mi je na šminkanje sa, povela je ono randomly devojku I povela je još tipa dve drugarice. Dobro, znači... Znači niste, da, bukvalno gola spa. Ekskurzija. Ona kao ona je bila okej. Sve dok nije došlo do trenutka da mene ona pita, jel njena devojka može da uzme da se našminka sama s mojim šminkom? I ja kao... Šta god, ok, znaš kao... Ti kao da može. Pa mislim, ne znam više ništa da joj kažem, razumeš, jer kao... Bilo je jako neprijatno I pre toga I kao one su vidjela da sam ja vidno izrevoltiran bio. Onda me pita jel ja mogu njenoj devojci da poznajem neku haljinu za taj izlazak. Da. I ja kao... Što nisi rekao, nisam ja sigurna kuće, ne? Okej, I nađem ja nešto što znam da više nikad neću u životu obući I što neću te kao tražiti da mi vrati. Jer sam isto zona, ja ne želim više da vidim ove ljude posle ovoga, neću da mi vraća haljinu, samo naš kao... I ti si dao I haljinu. Ja sam već dao I haljinu, da se razumijem, ona je meni tražila I štikle I svašta ne, da da da, ali ja sam samo dao haljinu. Ugoti kako ljudi bez blama tako. Ne znam, pritom je bilo užasno neprijetno što se prvo njih toliko nakotilo tu, razumeš, što kao, znaš kao, nekako nemaju. To znam da generalno ljudi ne vole koji rade tako s ljudima, da li nokte, da li nešto vrti, da im dovodiš tako. Da. Socijalno, kako se to kaže? Socijalno retardirani. Između ostalog, ali ono socijalno anksioznost, tipa da ti glupo ideš negdje sam. Znaš, da, zapravo da, ima dosta. Mislim, ja ne volim nikad mi klijenti dovode mame, momke I slično. I onda ti nas gledaju. Da, ali znaš kao, okej, mislim, kapiram ako neko ono živi daleko. Dobro, jednom da dovede da ne ide sam ili ide u nepoznat. To mi je okej, ja sam isto ranije bilo mi glupo da idem negdje sama. Ali baš da dovedeš ekskurziju, to je malo degutantno. Ja mislim, imao sam neku pre neki dan koja je dovela mamu, znaš kao mama car najjači, znaš kako smo to imali mama I ja. A onda smo kao došli do trenutka gdje, znaš kao, njenoj mami su oči strava, ali se ne sviđa kako ja radim ten. A ona mi traži tako, jer ona se u fazonu kao, ajne seri, mama, meni ovo super, ja ovo hoću. Da, da. Znači, nastaje mnogo čudna situacija, jer mama bi nešto drugačije, pa bi mama da ti dovoljiš mami, ali ti ova kaže nešto des. Znaš kao, aj brate, ono... Može, nek se one dogovore prvo. Pogledajte, samo Hey Loakin piše. Vidio se, da. I kako se zove, I onda to šminkanje naravno traje mnogo duže nego što treba, ja već imam klijenta I posle toga. Da. LM te devojke koje su, kako se zove... Kako je teško raditi s ljudima. Mhm, koje su došle tad, one su pritom I kasnile. Ja sam nju našminkao, one su još ostale tu da bleje, sede one, tako pričaju, bleje, da, da, puši cigaru, njima ekstra, znaš. A ja kao, ja moram da idem kao ljudi, znaš kao, aj... Da, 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 ja sam završila svoju tu, ostale da bleje. Možda zato što si ti tako lagani godinici, onda ljudi misli, znaš, imaju... Ne, čuo sam ja I od drugih. ...slobodu da ti tako... Znaš šta, čuo sam ja I od drugih da je ova riba, ono, luda, luda, tako da, nemam pojma, mislim, što bih ti rekao. Slobodno, da ti...
Da, i onda na kraju šminkanja Valjiva bilo u fazonu, e, jel okej, ako ti platim sutra, znaš kao bla bla, mislim, radi neku žurku, šta god, ja sam joj zvona, naravno, pošto mislim, u suštini mi kad radimo žurke, mi fotografa plaćamo posle žurke i recimo dizajnera koji nam je radio dizajn i to. Dobro, ja sam bio Suzana, nema veze, jer ona se spremala za taj event, ja sam bio Suzana, nema veze, piči, čućemo se sutra, znaš, kao nije problem. Kako je to bezobrazno? I onda ona mene sutradan zove u fazonu, e, nisam zaradila dovoljno, jer mogu ja ti pošaljem posle sljedećeg eventa, koji je tipa za par dana. I ja kao, važno nije, problem pošalji, znaš, kao, onda je tako ona meni slala par iz dva, tri puta, mislim, nebitno, platila me devojka, znaš, kao, nije ništa strašno, ali, znaš, kao, čudno je na sve te neprijatnosti kad ono složiš. Da, još na sve to. Pa ne, mislim, znaš kako, to je luksuz, nije to hleb, pa da kao... Brate, ako nisi spremio novac i došao, ne, brate, disrespect. A dobro, mislim, znaš kao ono... Seljačiza. Seljačiza, bukvalno. Znaš kao, ne, ono, devojka iz zajednice radi, znaš kao, eventove, ono, naši smo, ajde, okej, okay, znaš kao, ne znamo se lično, ali, ono, mislim, znaš... Ne, okej, okay, sad te kapiram, ali, znaš... Odakle bre ljudima sloboda tolika, meni bi bilo to preglupo da nekom kažem... To sam se ja sad pitao, kao kako ti nije glupo? Nisam dala sad, pa nema šanse da je mogla u životu. Gasi ovo copyright, ćemo da dobi! Ja. Pali no copyright music, ono... To ima, čekaj. Štuc. Što idu na reklamama, fazom ono... Posjetite, i ono u pozadini ide neka Teletubbies muzika. Pravimo mi opasne obrve. Ljute, zle. Pa što si ljute? Nisam tako su me našminkali. Da. Koja je tebi bila najneprijatnija saradnja ikada? Joj. Ono kad si slala milion slika. Kad su bila previše seksi. Jel se sjećaš da bila? I to je bio neki jači brend. To je bio baš jak brend. Da. Da, radila sam neku kampanju za nebitno jedan brend. Ali dobro, to nije bilo neprijatno, meni samo bilo smaranje. Da, samo bilo glupo, mislim, nije bilo neprijatno, tačno. Ništa specijalno pritom nije bila seksi slika. Nije bilo uopšte seksi, ja mislim kao... Ja sam kao držala to ovako. Što se mene kao, samo se dobra drži. Pička, kao to je to. Da, pa tu se drži, gde da ga staje na dupe, da ga nabije, mislim to. Sad, nema sam da kažem šta je, da se ne skonta, ali kao tu se drži ništa, ja ni specijalno sad ja malo onako ovako. Samo si bila lepo sređena, kao primjer izmogu, sve to je bilo posle grada. Ništa se nije bilo, ja sam bila zakopčena, sve najnormalnije. Čak si sako, ja mislim, nosila. Da, sako, gospođa, biznis, woman. I oni su meni napisali kao poštovanje, ali slika je previše seksi. Pijaka. Uz dužno poštovanje, napušite mi se sitica. Ja nisam imala sad nešto neprijatnih jer ja nemam toliki kontakt s ljudima, to sve ide tamo mailom i meni je ono samo što ja radim. Dobro. Hvala Bogu. Ali sam imala, tipa što mene nervira kad mi se javljaju ono tipa ne znam, neke random stranice na Instagramu i kao ćao jesi za saradnju, kao da ti pošlje majicu da mi okačiš otprilike film da mi napraviš. Ja znam druže kupit ću majicu, jebe mi se tvoju majicu, si normalno. Kumla. To, znaš, kad ljudi kao nemaju osjećaja koliko vredi nešto što radi i onda kao, to mi je samim tim nepoštovanje mog rada. Ako ti misliš da moja reklama vredi jednu majicu, onda mi ga onda mi ga popušti za majicu, poklopiš sama. Da shvatim da se uvredim ili da budem samo u zonu, možda je neka starija žena koja se ništa ni ne razume, a što znači nije starija žena, to budu devojke. Ljudi koje su i više nego svesne toga što rade. Da, i onda ja ne znam, da prave budale, ili su glupi ili su... Ili sam jaka, da. To je mi bude čudo kako to nije blamo. Ne, znaš što meni recimo, ja sam glupo, znam da si imala tih situacija, znaš kao kad ti nešto kupiš, kao sama ga kupiš jer želiš da nešto, i onda neko očekuje da ćeš ti da to izreklamiraš. Uuuu, ili znaš šta ja najviše mrzim, kad odem negde kao klijent, znači, znaš kao, ne želim ništa da ne želim, i onda oni provale da imaju, i sad ne mogu oni me natrdi okče, naravno. Naravno, ali će oni da iskoriste to maksimum. Oni će da uzmu mene da snime milion puta, da to okače, da plate Instagram reklamu, da se moja faca vrti, to isto košta. I to, prvo, znaš, nemaju pravo na to. Možda treba da tužiš za to, jel da? Da, ja mogu, nego bolje kurac zastivam, ali, brate, nekulturno, odakle, tebi pravo, ti uzmeš mene i koristiš me
za marketing bez ikakve... Da, da ste vi uradili neku saradnju, pa ste sam ufuzano, ok, imamo to, možemo da forasiramo. Da, lupam, ne, znaš, neki dobro, ali brate, niti imaš pravo na taj kontent uopšte što me snimaš, neću što me snimaš, ali... Ali što mi nije jasno, recimo, jer meni je bilo užasno glupo sad kad su krenule mature, ja sam radio sa Mimi saradnju, tipa u februaru sam još minkao za nastup, i sad kad su krenule mature sam mislio, ajde tamo da ispromoviš, onda što je taj klip do jaje, kako se zove da namučim još klijenata. Ja koji sedim i razmišljam kao da li je glupo, znaš, kao da pustim na promociju, ali sam mislim, ok, mi smo radili smo saradnju, znaš, da, kao, da, ja sam još nikao da bih imao. Ali, znaš, kao, ja upadnem onda tako neka razmišljanja da li je glupo to raditi i onda kao imaš te ljude koji nemaju koji gram ne, blama. Da, i koji ti možda čak zonu. I više imaš, to znaš, baš nisimo potrebe tu da zapitaš je glupo, ali imaš neke ljudi koji ono, znaš, kao, ne znam, ljudi gaze preko mrtvih, ono, nemaju osjećaja. Pa kompjuter neće moći ja da šminka. Ovako, a kako sad Loakinka, ja da uradim ovakve obrve kad su ispod istatavira. Ja da, znaš, da skinem laserski, samo ću ovo što... A znaš da će da ti dlake tu požute, da skineš laserski? Pa obri, i depilirat ću. Kao svakako reći da ih imaš dobro više dana. A ti si to vidjuna. A da li ona je poremećena? Ne, ne, ona je poremećena, ona ima ozbiljnih problema. Jer ja sam joj radio iz te obrve za rođendan, ona je na bilo fazonu. To je to, ja laserske skidam, ja radim takve obrve, zakazala sam sljedeći mjesec. Posle mjesec dana ide da uradi obrve i uradi potpuno iste. Da, tako što sam i dalje imala svoje čoškove. Nisam otišla da iskinem pre toga, ja sam otišla na korekciju. E, inače, ako budeš odlučila da skidaš, ovaj moj doktor koji meni radi usne, ja sam kod njega htio da skidete to važu. Jedno kako da skidaš to da bih imao... Ne, da bih imao mjesta jer hoću da mi cijela noga bude u ovom fazonu. Pa da mogu kao da, znaš. Ali vrlo neću skidati, obojit ću. Vrlo ću obojiti samo. Uvek, ja sam ovdje za to da se prepre nego da se skida. E, on ima tu neku tehniku, kombinuje ti dva ili tri lasera. I stvarno, znači, jebek, evo, ja sam gledao pre i posle kako skida i obrve. Ali, znaš što se ja plašim, da ne ide uz moju facu ovo, nego da sam ja sad videla nešto drugo, znaš, ja volim... Kapiram, da si se ti... I da sam ja sad videla drugačije promjenu, a da ovo zapravo možda ne ide uz moje lice. Kao generalno da nosim. Ali, sad mi se sviđa, ja sad mislim da ide, nego ne znam da li sam realna to. Znaš šta je stvar s tobom? Ti ćeš do kraja svog života izmenjati još pet oblika obrva. Jer to si ti, znaš, kao uradila si nos jer te stari smorio. Mislim, znaš, kao... Pa dobro mi stoje, mislim. Pišite mi, molim vas, nije kao da me zanima, ali... da li Una da uradi ravne obrve? Kao da me zanima, vaše više. Čali se mi. Ali mislim, pokušajte. Ovo je bilo baš bezobrazno, šalim se mi. Jeste, ono što... Ne, istina. Meni, ono... Čak mi ne dotiče ni kad me neko pohvali, tako ljudi ne pozadih s internet. Znaš, kad neko napiše isto. U komentarima, lepo si, ružno, sve to isto. Tako, hvala, znaš, ne znam te, ne mogu, znaš, kao da... Ali šalim se, pišite mi da, šta mislite, glasajte. Baci dole u komentare, tvoja dva komentara, ravne i oble, i onda koji više lajkova, realno, to je najbolje. E, ja sam htio da ga radim, ali moj doktor neće da mi uradi. Kaže, previđi zima za botoks. I ja kao, dobro, doći ću sljedeće godine. Znaš, gdje sam ja tela? Ja sam tela da ovdje ubrizgam botoks, da mi umrtvi ovaj mišić, da ti se ne bi podizao, jasno. Da mi ovako ne ovo je bilo strašno, sad gledaj se sve ovim bijelim. Izgledaš bukvalno kao čudovište kog sam se plašio pod krevet, kad sam bio mali. Mi znamo samo da radimo naranđasto i to je to, sve ostalo, idemo po osjećaju. Minja je kriva. Minja je kriva. Ne diži obrve, gledaj dole. Krvavo. On ti uporedio boju senke i noci. Ne znam. Da li da mešam? Slušaj, znaš šta sam imala u planu? Šta? Da napravim svoju emisiju da. U kojoj će da dolaze, da gosti budu isključivo žene, ali ne žene koje imaju, samo žene koje imaju vaginu, nego kao generalno feminin, ko se osjeća tako, razumeš? Ili ko je u tom fazonu. Kapiraš šta ću ti kažem? Da, onaj koncept, sve žene su žene. Ne mora da bude biološki, e to, to. I onda da samo takvi, da mi ne dolazi straight lik. Jasno, jasno. Isključu, u stvari radi sa pederima i sa ženama. Ona bukvalno... Neće, Loakinka to sočno kaže. Sa pederima i sa ženama. Kako se zove, da, ona neće uopšte da kako se zove, neće uopšte gleda dole. Neće uopšte da prima muškarci, neće uopšte da radi sa muškarcima, straight muškarcima. Jesi dobro, smisla bi ja tu da ima neki... Naravno, ima neki koncept, da ima smisla. Neki koncept, da, ali da u fazonu ono, teče prič. Ali ti to moraš da radiš sa nekom bolestnom scenografijom. Jer ti si tako kao scenografija da bude... Keno. Scenografija, ono, da bude neki univerzum fazon. Šta si mislila, si prvo na svom to da radiš, jel? Ne, odvojim je u startu bilo da to odvojim, da to ne bude klasičan YouTube video. To nije u kiku, nego je to baš kao emisija, da, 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 emisiju. Da.
i da ono baš bude u određeno vreme i to da nema nikakve veze sa mojim YouTube kanalom. Nego znaš šta je problem, što ti za tako nešto moraš da budeš izuzetno organizovan, disciplinovan, to nema kao zaspala sam, nisam stigla da dobijem video, znači. Jasno. Ne, to je baš kao da bude ozbiljna misija, to je meni problem. Ja moram prvo psihički da se pripremim na to. Tačno. I eventualno pripremim jedno 20 misija unapred i onda. To, ali mislim, vidi, ti ako radiš nešto tako veliko, ti opet imaš neku ekipu iza sebe koja razumeš radi na tome s tobom. Da. Tako da opet verovatno bi tebi posao bio malo lakši, nije kao da bi ti svaki detalj editovala, svaki detalj, razumeš, kao bilo bi... Ali ja sam budala koja bi ja bi da editovala. Jer ne može da niko kao i ja, da, jer nema niko tamo opad za ono, ali da, mislim da to ne bi bilo izgledljivo. Mnogo mi je zavao na kraju kao da dajem poklonice. A da ono kao kestice, ja bi samo zbog kao DNK i to kad ti daju kao, ipak nije vaše dete, ali, evo vam ovo za potenciju. Nemam pojma šta radimo, ali radimo nešto tako narandžasto, letnje. U stvari, ja ne znam da smo mi ikad imali isplanirano šta radimo, osim za prvi spot. Da. Mislim da, da smo uvek ono išli po osjećaju. Da. Ne znam, samo kreneš i kao... Meni je čak prečudno kad ljudi imaju kao ideju, večeras ću ovo da obučem, večeras ću ovo šminku. Ja se frapiram. E, ja sam zapravo kad... Ljudi tako funkcionali. Kad god radim sa nekim ljudima koji nisu recimo ti, tebe sam šminko već dosta puta, razumeš što mi je chill, kao znam, poznam tvoje lice dobro, ali kad god mi dolazi neko nov, onda... Ja onda uvek ono, buljim u njihove slike, ne diže obrve. Satima i ono, razmišljam šta ću da radim. Jer mi se desilo tako jednom sa... Zapravo mogu da pričam o tome, zvao sam Leo Dabogić da je šminkam. I mislim, ja sam nju prelepo našminkao, sve to super. Ali mislim da nije ni blizu onoga što ja mogu da uradim. I to je bilo samo zato što nisam isplanirao. Samo sam bilo, sad ćemo mi nešto da radimo. Da, i na kraju gledam kao, da, lepo je ispalo. Ali Leo Dabogić je daleko lepša nego to što sam ja uradio. Razumeš ko, lepo je to ispalo, nije to tehnički toliko loše bilo, ali mislim da... Ali imaš osjećaj da mi izdao maksimum. Tako je. Da, da, da. Iako jesam, noško, potrudio sam se, istimao sam se, ali... Ali nije to ispalo onako kako sam ja baš želeo. I pozorno sam, ova žena je toliko lepa, a ja nisam učinio još lepšom, samo sam kao uradio to nešto zanimljivo. Da, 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 kapiram, kapiram. Znaš, nije bilo nikakvog... Tako da, ono, od tad sam iz fazona, moram da planiram detaljno sve što radim. Osim kad radim recimo s tom ili s nekim koga poznajem, jer mislim... Poseban slučaj. Ja mislim da ja tebe mogu da našminkam zatvorenih očiju da će ispadne do jaja, razumeš? Da, kao, da. Uvek smo imali neku cool dinamiku i uvek je to išlo onako brutalno. Šta ćemo sad nešto... Gledaj što mi se cim slaže s maskom, sad on ne vidim. Pa i zapravo i s ovim. Da, da. Jel cigare uopšte ne pališ, ne? Ne, znaš koliko dugo. To je ono. Snu sam se bilo navukla zbog Luxija. Kako on koristi, pa ga ja smanjila i meni je svila i ono vukla. Ali kako je, bukvalno čim on prestane, ja zaboravim da to postoji. Znači, samo kad je tu ono... Da, kad ga vidim, ono... Zovete se, bukvalno. Da, bukvalno. Ja sebi, kad sam bila pušač, nisam gledala kao strasteni neki pušač. A ne, ja baš volim da zapalim. Ali mislim, baš... Vidiš me nekad vučem, ja sam... Ljudi, da. Ono, volim da... Jebi da. Da, jesti. Moram da imaš neki poruk. Ajde sad malo krenemo, da. Moj poruk je screenshotovanje pičkastih citata. Razmišljam da ti radim cut Chris, jer ja tebi zapravo nikad nisam radio full cut Chris. Sajno? Ja mislim da nikad nismo radili. Sram te bilo. Ja ću onda ovako da idem pravo na aerodrom, šta mi... Stvarno, kad će let? U 6 ujutru. Pa, realno. Kad se vratim od tebe, pakujem se celu noć i šta da radim. Ti naravno nisi krenula da se pakuješ još. Kofer mi nije došao. Nije došao? Ne, u nedelju sam naručio, nije još došao. Sad moram da zovem glupu kurirsku službu. Žuti. Zato što sam ćorava i ja na traci ne mogu da provalim nikad kad je moj kofer. Onda uzmem 5 kofera i otvaram ljudima kofer i gledam, nije moja garderoba, nije moja garderoba. Joblam, ili misliš neko ti priđe kao, izvini, to je moje. Užas. I onako, crko mi je punjač, kao uredi da ne kupim novi, i on se zvonim kao da, hvala Bogu, sad punjači koštaju koliko su pre telefoni koštali. Bukvalno, jebote. I to ga kupuješ iz dva dela, ono... Kod ti lesa? Svakih mjesec dana kupavu novi punjač i bukvalno tačno na mjesec dana mi crkne. Da, mene... Či kao kreten, onako... Ja sam odšla i uzela lepo punjač, dao pare i jebiga. Ja sam u novembru naručio sa AliExpressa za $2 ili 3, 5 komada. I dalje mi stoji prvo staklo. Evo mislim, sad je počelo se odlepljio, sad treba već da ga zamenim.
Ali... Da, ali si vratno i čuo telefon, šta nije ti nekih brasa. Pa dobro, da. Mislim, videla si koliko masku ja imam. E, pa meni ne znaš, gde meni sve pada, ono što se njemu dešavalo. A često su kao nastakla što kao lupaju čekiće u njih. Da, da, to. Ušću negde sam ulazila. I zapravo štiti dobro. Zapravo vredi svaki dinar. Kunem se, ja, meni telefon, ali ja, mene su ljudi znali ono, u srednjoj školi po tome što mi uvijek bilo ekran smrtka. Sjećam se priče kad ti je ispao telefon sa krova. Sa krova mi je ispao, ja, kupim ga taj dan ga slomim. Znači, baš sam bila baksu što se tih stvari tiče. I ne vredi, ja sam na svakom tom imala staklo, ali pukne staklo i ekran, mislim, brate. Meni kad padne, meni stvarno padne. Da, nije kao, kao, e tu mi je ispao, nego ispao mi je sa krova. Tako da, Luxo prošli auto, ne Range, on je žip, onako, ja sedam pobleo u njega. On je ljubičasti što je bio. Da, i onda s te visine mi je pao na kamenje špicasto i nabio se ništa. I ništa mu nije bilo, samo mi se ta plastika ovako malo, kao da si istopio i gurno. A, kapiru, ali brate. Ništa nije bilo, pritom dve godine imam od kad sam uzela telefon. Što, i ne menjaš kao, stoji toliko dugo? Ništa, dve godine imam to, najjača stvar na svijetu. A to sam zapravo skroz isplatila. 10.000 sam platila, ali ti dobiješ iz polja i iz zadnju stranu sa prednju. Da, tako da ispane po 5. Do jaja, brate. Pravda? Boš mi dobra obra. A gde su mi sad, ja už ne vidim gde su mi moja obra. Bile ovde. Uje, bote, stvarno su mi ovako ušle. Evo, ti do ovde ide tvoja obrva. Baš mi je dobro. Da, da, ove mi se sviđaju. Moram baš ove da uslikam. Baš ovakve iste. Priju lice s tim. Ja znam, znam. A s njima skidaš obrve, jel? S njima skidam obrve. Ne mogu da. Znaš da mi se upišava, mi se kad čupam obrve. Baš mi dođe se upišava. Jo, jest, mnogo je nezgodno. Došao, znaš, ja to radim na 5 dana, bukvalno da sam sad već i navikao. Da, da. Ali ono, ako se nekad lupom zapostavim, neko vreme to ne radim, bukvalno hoću da ako se ubijem, plačem, da. Da, da, baš se iznerviram i stukla bi nekoga. E, bukvalno to, ono, nervirate. Da. Kad bih mogao samo, znaš, kada isključupam jednu tlaku da nabijem nekoga ono, pesnicom i onda opustim tlaku. Da, i tlaku. Neki džag za udaranje, ono, tlaku i nabodeš. Čekaj, gde beše sad ideš? Kuba. Ovo će da bude zalazak sunca na Kubi. Da, nazvat ćemo ga Sunset. Kako mi je spala, jedan kako ću izdržati. Spavat ćeš se u put. Koliko je let? Sigurno jednu 24 sata, ne? Idemo prvo u Madrid. Nekom ponedljak idemo na Kubu. A dobro, bit ćete par dana u Madridu onda. Znaš što sam ja shvatila? Znaš kako imam problem sa spavanjem i... Da. Legnem u 5 ujutro, spavanje to. Ja sam shvatila da ja zapravo nemam problem, nego da sam u pogrešnoj vremenskoj zoni. Da, moguće. Da. I onda sam ušla i googlala. Jednom tako sam isto zujala do 6 ujutru. Ja sam ušla na Google da vidim u kojoj državi je sad normalno vreme za spavanje. Brate, u San Francisco. Je li to indikacija za neku selitbu? Da. No, zar nisi imala već? A, u stvari, cikone si sad stavila. Otvori slobodno. Ne bre, nisam dva meseca imala nikakav piercing na jeziku. Ti si sve morala da izvadiš? Ja sam sve samo ovo vadila kad su mi radili. A što na jeziku, mislim? Sve moraš da vadiš. I ovo sam jedva prošvrcavala. U srednju da snimam veliku fiksnu protezu, imao sam piercing ispod jezika, ono na... Da, da, da. Na resi. I sad ona žena nije ni znala. I ona meni uradila snimak i ovako samo na snimku se vidi ovako metalna šipka i dve kuglice, onako što je ovo? Ja rekao, a, piercing, ona kaže, pa nisi smela s tim da snimaš kao mogla da ti pa ne znam, da eksplodira ili šta god, razumeš, nemam pojma što mi je rekla. Jebote. E sad gledaš mi dole i ne podižeš pogled dok ovo ne setujemo. Ne podižeš sam rekao. Da možeš, ja ne znam koga sam skoro šminkao. Pogledaš tamo. Žena ovako žmuri na jedno oko, na drugo se gleda. Juh, kako? Ali viš kako se tebi malo skupi? Ne, njoj skroz ostane savršeno zatvoreno i drugo je kao otvoreno i gleda, bla i tako. Kako to? Ne znam, brate, ja nisam mogao da verujem. Imao to dobar oblik. Da. Strava. Gledaj moj listo. Čekaj, koliko ti je trebalo da otvoriš oči? Pa ide spava. Dame i gospodo, debil. Dole. Gledaj ravno. Gledaj ravno. Bio sam u kolima s nekim, nemam pojma, bio sam gledao kao...
jao da ja tako mešam levo I desno, ja kao jao imam ja super drugaricu, ja njoj nikad ne mogu da kažem skreni levo ili desno, ja njoj kažem skreni ovako, skreni onako. Da, i to ja stvarno, meni ljudi, znaš da me ne shvataju ozbiljno, onda se ja iznerviram. Šta kao, ne veruju ti da ne znaš? Ne veruju mi. I oni kao, da, skreni levo. Ali da nisam naučila foru, da samo s levom rukom možeš slobodno da napraviš. Samo drži ovako volan, brat, ti znaćeš. Pa I ovo je la... Kako je ovo la, majke? Evo. Pa ne držiš ovako volan! Ali da, sad sam naučila šta je levo desno. Jel pizdi luks s tobom u kolima kad ne znaš strane? Da. Da, jel da? Da, zapravo više ja pizdim što on meni dalje govori kao normalnom čoveku, a neko... kao normalnom čoveku. Ja objašnjam da imam posebne potrebe, ljudi neće da ispoštovi. Ja ne poznam, možeš ti to una, a-a, nemoš. Nemoš. A bar, a-a, a-a, nećeš. Kao vatra. Pa dobro, nije baš crveno, ali može biti. Ali meni vatra uopšte nije crvena. Kad neko kaže vatra, meni propadne pavlj naranđasta boje. Meni vatra nije crvena. Ne, ima smisla, ima smisla. Može više naranđasta. Zapravo. Mindfuck! Zapravo jako veliki mindfuck. Ovo ti čuješ ja mindfuck? Kaži. Kao ovo je desno. Stvar! To je desno! To ona to priča lažano, on kao da je nešto normalno što je znao. Ja ovo je zimalo ovako. Kao naš ono otkriće. Kao pa morate da mažete mleko za telo, jer kao džaba što vi hidrirate kožu lica kada je koža jedan organ. Ja stajem ovako. Zapravo da. I kao da jebate! Kao moraš da hidriraš cijelu kožu da bi ti bilo... Znaš, ne vredi da ti samo na ovaj delić od dana kupaš hidrataciju I čudiš se gde je. Kad ti ovo sve oslo crpi, cijel organ ti crpi tu hidrataciju što ti staviš u lice. Ja stala ovako, šta sam čula? Jebeno. A ja ne, da nemam naviku da mažem, nego brate kad se istuširam, poslednje što želim je da bude masno. Isto, ja sam nikad Cim, koliko je dobro ime, realno. Da, sviđa mi se ja. Mogu Cim, baš mi. Ali nije ni Cim, nego je Cim, da baš mi je... Da, baš je najjače. Tipa da, ne znam, da mi neko da da napravi svoje vape-ove, ovo bi napravio. A iskreno izgleda jako lepo. Da, baš su mi prelepi su. I u Hrvatskoj je ono za carinje veći rang, možeš do 100 evra paket. Ne, ravno. Kod nas 150. E, znaš šta ja radim, ti je super trik, pošto ti znaš da ja manično naručim s AliExpressa I trošim nerealne pare tamo. Ne, ironično manično, ja sam spreman da u danu potrošim $300 na AliExpressu kao budala, razumeš? E. Dobar trik je da ako naručuješ nešto što vredi malo više I zašto bi ti carinili, uvek možeš prodavcima da napišeš da ti napišu vrednost paketa $15 I svako će ti izaći u susret. Ja moju periku koja je koštala $300 nisam platio carinu za nju jer su mi napisali vrednost paketa $15. Svo ono perje što sam naručio za Pride prošle godine je bilo preko $200, ono mi napisali. Koji si ti sad besplatno tip dao ljudima? Mislim, sad zapratit lakno za ovo inače. Bukvalno, zapratit se za više čipova za AliExpress. Bukvalno. Ovo zaslužuje neki nešto. Jer to su ti sve prodavci, znači bukvalno kao ljudi na Instagramu, znaš, kako bi mi nešto prodavali? I neko tebe da pita, e, Matu, ćeš da mi izađeš u susret, znaš, naravno da hoću, znaš, kao, njih to ne košta ništa. Ali, znaš, su meni tražili za carinu. Šta? Brate, ja kad sam naručivala sa Shina, pa da dodušaj to je Shin, meni su tražili da im dostavim screenshotove svakog proizvoda sa sajta I da im screenshotujem moju banka, ona aplikacija, da je otišlo ta I ta suma novca na Shin. Stvarno? Da. Tražili su mi dokaze da je plaćeno I svaki proizvod sliku I cenu. Možda su skontali da se to radi pa da mi kao sjebu mamu I djebu. Pa ne znam, mislim, ja to bukvalno non stop radim. Nikad mi nije. Možda drugačije za AliExpress jer je to onda... Znaš, od osobe Shein je sajt I pa... Moguće, jer oni su poznano kao, možda su na carini kao, ali AliExpress su sve Kinezi, znaš, kao sve to jeftino. Da duše... Od carina. Koliko je lepo što se čuje akvarijum, svaki put se duše. E, meni toliko prija, još kad ono blejiš pa te ono zabodiš, ta vodica žubori I tako. Moraš ti da nabaviš neki akvarijum. Da. Luks isto nalaže na akvarijum. Stvarno. Bukvalno kao terapija. To mi je bilo umjesto odlaska na terapiju, bukvalno. Malo više gore. I tako kad god kažem klijentima da gledaju neku stranu, svi krenu da čitaju PR pakete. Da, to je ovo, to je ono. S ovim smradovima više ne radim. Da je ravno. Uuuu.
Par puta su mi se javljali kada... Ovo je YouTube Reline. Revolution Girl. Ne mrda. Revolution Girl? Da, ovo je u gelu samo. Cimali bi me tako nešto kao, možemo da objavimo ovu sliku, pošto sam ih kao tako da koristim proizvod. Ja kao, okej, ajde. Drugi put, jel možemo da objavimo ovu sliku? Okej, ajde. Treći put, možemo da objavimo ovu sliku? Ja kao, okej. Pritom, ne šaljom i PR, samo svake godine su mi slali pred Pride ili pred Pride Month. Bukvalno, znači samo kad se nešto pedersko dešava u svetu, oni meni pošalju PR. Nikad izvan toga. Bukvalno nikad izvan toga. I kako se zove, i na kraju sam pričao s nekom koleginicom koja je bila ispoznana, brate, ako ti još jednom budu tražili da okače nešto tvoje, tražim ono 300 evra, bukvalno. Jer kao, em ti ne šalju PR, em kao kače tvoje radove konstantno. Da. I onda sam ja bio sudan, okej, to ću da uradim i samo sam posle nekog vremena skapirao da su me otpratili. Nisam im tražio pare, nisam ništa. Samo sam bio sudan, okej, sledeći put kad me pitaju, ja ću kao da im kažem da, ali mislim za pare. I samo mi kako se zove, samo sam u jednom trenutku primetio da me više ne prate. I bio sam mi sudan, okej, šta god. Ono, vide me kao problematičnu osobu ili šta god. Jer kao ja jedem govna po storijima, ja pričam o svemu i svačemu, razumeš? I njima to verovatno nije ono... S njihovim brendom. Vidim po ljudima koje oni uzimaju i koje me šalju paket. Mm-hmm. Ti radiš šminkanje kao da dolaziš na... Da, samo što se to naravno naplaćuje u zavisnosti od toga gde si, gledam dole. Logično. S tim što recimo ovako ako su mi mature, ako se desi da imam puno klijenata u tom danu, onda znaš kao jebi ga, nemam opciju da idem negde jer da. Imam kod kuće dosta ljudi koji mi dolaze. Da kad otvorim studio sledeći mesec da neću više raditi to odlazak na teren. Ok, daš na teren na koje je snimanje spota ili nešto, naravno, to je terenski rad. Ali mislim, znaš, kao bit ću skroz u centru, nema mi neke pojente. Osim ako eventualno lupom neka mlada te bukira za svadbu, pa je u fazonu ja i mojih 100 na svadbi, ok, onda odeš ujutru rano, znaš, odradiš sve njih i vratiš se u studio. Ja sam mislim da su mnogo bolje Jeffrey. Znaš šta, meni su... Nešto su, kao da su prazni su. To sam prvo da kažem, meni su nijanse brutalne, ali se oni brzo suše. Baš su super. Kad ih tek otvoriš, ekstra. Znači, imam osjećaj da je prazno. Stvarno. Ako da, nešto. Ja imam utisak da su njegovi oni šareni. Tipo one drečave boje i to da su takvi. Ali recimo ja sam imao jedan njud i on mi je bio okej, doduše prva 3-4 meseca, onda mi je već se malo osušio. Ali mogu sam da ga koristim i dalje. Kad se osušio na usrava, baš se su uvijek. Kako se radi, brate. Malo celebrity skin. Čekam hidaju, ali sam očekila od karmina više. Ja sam recimo imao celebrity skin, to je jedan od njegovih prvih njud karmina. I on mi je recimo strava. Da, bio mi je presao posle par meseci, ali naravno, mislim, sve se osuši posle nekog vremena, posle, mislim, na moju godinu dana i rok. Možda je drugačije kad su male bočice, znaš, brže se osuši, kad ima manje proizvoda. Moguće. Nego kad uzmeš full size. Posle ćemo da se vratimo, mislim da ćemo ten sad malo okrenemo. Znači sad idemo da palimo live. Yes. Da li ste spremni? Kad sam 0.5, pogledajte. Loakinka. Ne, ja ni... ne. To je to. Pošto nisi u kadru.